Generalni sponzor emisije Preparat Jadrankina Otopina, biljni koncentrat bogat jodom. BeFit Team je grupa ljudi koje spaja ista strast, ljubav prema treninzima i zdravom načinu života. Tim je oformljen od strane trenera Hala i Dejana, koji je, osim toga što je trener, ujedno i motivator i pokretač čitave priče. Stvaranje vrhunskog tima za rezultat je dao i prvu pobedu. Danas se bavimo zdravljem na jedinstven način, motivacijom svih vas koji se rekreativno bavite sportom ili se njime uopšte ne bavite, ali verujete da možete da se pokrenete i imate volje za vežbanjem, jer ste svesni da su sve granice postavljene u nama samima. A kako to svojim uspehom objašnjava BeFit Team, govori retrospektiva takmičenja Bushido Challenge u Šapcu od 8 km, Cerska bitka na Cer planini od 15 km i upravo završena najteža trka tribalijom na Tari 12 km. Kako su se borili sa svojim strahovima i koliko je dobar osjećaj pobediti samoga sebe. Dobri naš Bole, kako već od milošte te svi iz BeFit tima zovemo, a zašto to ćeš nam ti reći kad nam kažeš kako si savladao jučerašnje prepreke? Pa, možda, ne zove me zbog toga Dobri Bole, ali mislim da sam ih dobro savladao. Na jednoj sam malo, bez veze da kažem, omanuo, to je bio balans u pitanju, okliznuo sam se i morao sam da radim burpije. I ono što je meni lično najteže, to je bacanje koplja, uopšte ne znam da ga bacim lepo, promašio sam cilj, ali dobro, eto, to su bile dve jedine prepreke, da kažem, ove ostale sve sam prošao, jer smo se i dobro spremali. Znali smo već, imali smo iskustva s prethodnih ovih takmičenja i znali smo da tribalion nije toliko težak u trčanju, koliko je težak u preprekama i za to smo se posebno spremali. Znači, velika pažnja na rukama i na nogama između ostalog, to je ono što je mene izvuklo što se tiče prepreka. A gde je tu onako dobra energija i osmeh, ono juče, usred blata, usred, nema kiše, ali bilo je ovde polivanja vodom i kakva je to energija koja vas drži negde da taj osmeh evo i dan danas stoji? Kakva je to energija? Znate, to je baš ovo teško opisati rečima. Tek kada ste član ekipe tim, onda to može da se ukaže on. Tek ovako da rečimo da opišem, ne mogu šta znači ta ekipa cela od samog starta kada smo se, da kažem, pojili svi u taj prvi tim, pa evo sada do ovoga, da kažem, što smo nazvali kao neko finišno takmičenje za ovu sezonu koje smo nama zadali i postigli čak i bolje rezultate nego koje smo očekivali. Tako da, A što je očekivanje tu? Evo, odmah kada uporedimo CER, kada uporedimo Šabac i Taru, što je bilo očekivanje sem toga da ste svi zajedno u timu i da dolazite zajedno na cilj? Pa očekivali smo eto da, pre svega da prođemo sve to, eto to je neki, da kažem, cilj koji smo zadali svi. Međutim, mi smo prošli sa izuzetnim rezultatima, stvarno, sa zaista dobrim vremenom. Imamo takmičare starije, imamo, znači, i svi smo prošli zajedno, to je ono što je, upravo to je ono u stvari što je celu tu energiju pojačalo 100 puta. To što smo sve prolazili zajedno, čak moj trener Dejan i ja smo krenuli malo kasnije, nekih 15 minuta, ali smo eto zadali, da kažem, da stignemo ostatak ekipe. 15 minuta, mi smo bili sledeća grupa, zbog toga smo krenuli kasnije. Mi smo baš udarili šprint jak i prepreki sve, mi smo konstantno prestizali ljude, nezadovoljno da li nas neko, stvarno smo trčali brzo i na kraju kad smo ih stigli, ostalo je još jedno 3-4 km do kraja, mi smo ih stigli i istrčali tu deonicu zajedno, pomagali se, tu su bile već one prepreke koje su, kažem, timske, još preskakanje zidova ovde, po blatu, valjanje i sve to, to je isto se više bližu cilju.
tu onda naboj taj raste sve više i više i finiš je bio fenomenalan. Znači, eto, to je ono, zadali smo to kao cilj i zajedno smo svi to prošli. To je bitno. Taj osjećaj kad se vi sretnete tamo, stignete ih, malo ste kasnije, kako kažeš, krenuli, koje to je osjećaj kad se pridružite, svi zajedno ste na okupu? Da li u stvari tu je čina zapravo da negde savladamo svoj strah, da nismo sami, da nismo usamljeni, da postoji neko ko će da nam pruži ruku? Ne bih rekao da je to strah ovde, mislim da niko nema taj strah. Nema ličnu borbu, nego je zajedničku? Ne, svako ima ličnu borbu, ali nema taj strah, da kažem, od toga da li će biti sam. Jer, što se kaže, opet svako sam sa sobom se bori unutrašnje i u timu i van tima, ovako, da kažem. Ali, taj osjećaj da smo tu jedni za druge i što smo eto mi postigli to, ja sam video i to se osjećao. Ja sam sad ne znam kako, kad mi njih stižemo, to je baš bio jedan prelep deo, baš se potrefio. Gde smo, da ih mi vidimo, mašemo jedan drugom, to je baš bilo ovako fenomenalno. I oni se raduju i mi i tako stižemo. Mislim, to je taj moment, pa tu kreće da raste, znaš. Taj naboj pred ciljem. I onda se zaboravi što je patika negde ispala usput, što je nazuvica natopljena blatom. Šta to ima veze, to sve prolazno, što se kaže, ideš dalje samo i to je bitno. Mislim, meni je tu smo uvijek da se učimo, da kažem. Eto, ja ne znam da li bih recimo sam imao te snage i toliko volje da stignem. Mislim, kažem da bih imao, jer sam već bio u situaciji da stižem ljude po komandi, ali to je bilo na ceru, zaista, tako da bih i ovaj put stigao, ali opet mi je recimo značilo što smo trčali nas dvojica zajedno par, ja sam imao moment krize negdje na trećem, četvrtom kilometru, gdje baš sam pomislio da nisam u kondiciji, poslije dve nedelje se nisam baš dovoljno spremao što se tiče trčanja, više snage jer sam imao povredu na levoj nozi. I pa iz tog razloga, međutim, to su momenti krize, to je ta lična borba, to su ti momenti. E, onda je, recimo, povukao me, rekao, uživaj samo u trženju, tako to. Brzo se prebrodi taj problem. Jeste, mada ja moram da kažem, recimo, mi smo malo različiti, on ne voli vodu nikako, ko mačka, a ja samo gledam da uskočim, da se rasladim. Tako da je meni posle vode bilo super, ja sam posle toga rekao, sad može, koliko hoćeš, trčimo. I znam da smo počeli sve da prestižemo. Eto, sad si lepo rekao, neko ne voli vodu, nekom je lako, svako ima neku prepreku koju može sam jednostavnije da savlada, neko možda malo teže, a to je čar tima, ako se slažeš. Da, tako je. I svako je za neku prepreku, da kažem, tu jači i onda pomaže ovima drugima. Mi ćemo da pozovimo ljude da se pridruže BeFit timu i da postanemo malo šire tim. Normalno. Svakome bih preporučio i već je dosta ljudi u BeFit timu. Ja sam pozvao već dosta ljudi i sada neki od njih su već prijavljeni za sledeću sezonu. Znači, tako da, ali očekujemo sada poraste ekipe, ako ćemo imati nekoliko timova. To je plan. Pa dobro, Bole, onda se vidimo kako je moderator jučerašnjih događaja najavio kad ste izašli svi na scenu na challenge-u sledeće godine. Pa, vidimo se. Možemo li to? Pa, zašto da ne? Ja mislim da možem. Sljedeće godine da se spremim. Ako ne, sljedeće za 200. Eto, to je potpisano i to je sigurno. I mi se svakako vidimo na nekom drugom mestu ovako. Po ovom lepom sunčnom danu, ali ako padne kiša, nije strašno. Sve je to još bolje, ali tako? Što se mene tiče. Pa da. Preparat Vita D Lip, lipozomalni vitamin D, doprinosi normalnoj apsorpciji kalcijuma i fosfora, održava normalne vrednosti nivoa kalcijuma u krvi, učestvuje u procesu deobe ćelija,
Doprinosi jačanju kostiju, zuba, mišića, srca i nervnog sistema. Doprinosi normalnoj funkciji imunog sistema. Jača odbrambene sposobnosti organizma u borbi protiv virusnih i bakterijskih infekcija. Ne sadrži šećer, bez GMO-a i glutena. Pogodan za dijabetičare, vegetarijance i vegane. Prijetan ukus dinje. Patentirana LipoShell tehnologija. Abexol je potpuno prirodan preparat napravljen od prečišćenog ekstrakta pčelinjeg voska. Smanjuje gastrointestinalne probleme i učestalost ponovnog javljanja čira na 12-palačnom crevu, ispoljava antioksidativno delovanje i štiti sluznicu želuca od negativnih efekata izazvanih stresom, upotrebom lekova, alkohola i infekcija izazvanih bakterijom Helicobacter pylori. Abexol – za zdrav stomak, za zdrave zglobove, za zdravu jetru. Abexol – najbolje od kubanske medicine. Pa Jasmina, Mirko je lepo danas malo na sunčanom, po sunčanom vremenu da odmaramo, a ne da se takmičimo. Koga ću prvo da pitam? Mirko, evo, on je spremni. Po iskreno meni prija, juče bio dan malo tmuran, malo kišice pre takmičenje, nekako je bilo baš pravo vreme za, pošto znamo da naš dobri trener Deki voli takve avanture, a sad je dan za odmaranje nakon napornog takmičenja. Ja mislim da je sad pravo vreme da uživamo malo, da prošetamo, vidimo tu. Uživamo na suncu, ali ne znamo baš da li ćemo danas da odmaramo, Jasmina, nešto smo se pripremili da pešačimo. Kako nam je Deki rekao danas da idemo? Aktivni odmor, kod nas je uvek aktivno, sada bit će neko planinarenje, neka šetnja, sigurno nekim strmijim i nezgodnim stazama nego juče, moramo da istražimo sve ono što nismo videli i stigli juče, tako da bit će zanimljivo kao i uvek sa nama. Ali je to odmor. A kad se podsjetimo jučerašnje trke, uopšte nije bio ovakav dan. Bio je idealan, pretpostavljam, za takmičenje, pošto je malo bilo hladnije, bilo je tu malo i vetra, pa koliki je to izazov negde i u odnosu na ono kad kažemo da smo se pripremili, da smo sigurni da smo došli spremni na tu trku, da smo u kondiciji, evo. To je ono što je prvo što negde pomislimo ako do sada nismo učestvovali u trci. Pa, mi smo spremali mnoge stvari, da, kondiciju, izdržljivost i snagu, ali eto, ne možemo da pripremamo baš sve ono što Tara nudi kao teren, tako da bilo je zanimljivo trčati i po onakvom vremenu i po ovakvom terenu. Tara je lepa i ovako po divnom sunčanom danu, a i ima svojih čari onog dana, jel? Padala je kiša, bilo je tmurno, ali možda sve dok nismo ušli u vodu, čini mi se da je to i prijalo i bilo nam je potrebno možda da vreme bude tako. Kada smo ušli u vodu, onda je postalo manje zanimljivo, onda smo osjećali taj vetar koji nam je prijao do neki trenutak pre toga, ali svakako to je deo te igre i svakako je nešto što treba doživjeti. No, meni je fascinantno samo kada opisujete deo, dolazite pred prepreku gde treba da zaronite u blato i u vodu, a do tada naravno niko od vas ne zna gde će doći i kakva će mu prepreka biti ispredpostavljena. Koje te osjećaj baš tima gde znate da ne možete vi da se izdvojite, nego naravno svi zajedno kroz to prolazite, da nema dvoumljenja, nema ups šta sada da radim i da se upitate kako ću da savladam, nego jednostavno bodrite jedni drugi. Apsolutno, mislim da do tih prepreka sa vodom nekako smo se svi trudili da izbegavamo tu neku vodu, da što duže budemo suvi, jer smo znali da će negde u nekom trenutku neći, nismo znali naravno šta nas čeka. I kada smo već ušli do pojasa u tu neku vodu i morali da prođemo i onda videli tu prepreku kada moramo da zaronimo, sećam se jedna Tijana je bila sa mnom u tom trenutku, držala smo se za ruke, ona me samo pogledala, ja sam klimnula glavom, idemo, i onda smo zajedno zaronile. Izronila, ja imam sočiva, pa mi je to bilo dodatan problem, zbog toga sam se sekirala, ali ne, sve je bilo kako treba, obrisali smo lice i skočili, onako sad ne bih baš bila sigurna koliko je to lepo izgledalo, ali izdržali smo sve kako treba. Pa to je ono što sad kažemo, koliko je lep dan, a ljudi često koriste priliku da zabeleže sve što mogu fotoaparatom da snime, a zapravo je čar upravo u tome da doživimo trenutak kao što ste vi sada doživjeli i da prepričate, ne možete koliko u stvari doživite tu energiju i lepotu takmičenja. Apsolutno, mislim, to je sve i da je neko snimao sve vreme, taj osjećaj ne može ni da se opiše, ni da se zabeleži. To je nešto što mora da se doživi. Drago mi je što sam prethodnih godina gledala fotografije i snimke tih drugih ljudi na cilju
i zamišljala kako je to, pa mislim, šta su ovi ljudi, kako je ovo moguće, i ne mogu da verujem da posle par mjeseci, eto, ja se nalazim na tom istom mjestu, to isto je vodi, tako isto blatnjava kao što su oni bili. I ovaj, da učitam ja u tom trenutku, a ne u tim ovaj, nevjerovatnim fotografijama koje sam gledala od ranije. Divan, sjajan je trenutak i definitivno treba doživjeti. Tako da, Marija, ja mislim da bi sljedeće godine trebalo da se pridružiš ekipi. Mislim da je to ovaj, pravi savjet. A da pitamo Mirka, koji je negdje bio i pomagač juče, dešavalo se ono što možda nismo htjeli, a to je da zaborave neku opremu, da se presvuku, pa nemaju patike. A onda Mirko, šta će posle trke, pa ponese svoju drugaricu koja je učestvovala s njim zajedno u trci? Pa dobro, eto, tu sam da pomognem koliko mogu. Naravno, Katarina bila malo zaborana, pa je ostavila patike kolima. Ali eto, neka recimo dodatna prepreka koju sam morao da prođem, ali nije mi bilo teško. Nakon svega što smo prošli svi zajedno, jednostavno puno ti je srce kad imaš tu neku ekipu, kad nisi sam, kad prolaziš kroz sve to sa društvom, jer ti kad pričaš, ej, ja sam to prošao sam, nije taj neki osjećaj kao kad ti kažeš, prošli smo svi zajedno, pomagali se, svi smo ponekad kroz neku prepreku, eto, bio neki vic, nešto, nasmiješ se, lakše ti padne ta jedna prepreka, sljedeća malo teža, ali tu se da povučeš ekipu, da oni povuku tebe, tako da je bilo jednostavno stvarno jedno lepo dešavanje, jedan lep doživljaj koji isto, kao što rekla Jasmina, ti gledaš slike, gledaš klipove po YouTube-u i kažeš sebi, nema šanse ovo da ikad ja prođem ili tako nešto, i onda dođe deki trener, koji idemo, ima da prođeš ti šta to ne može, i ti ono prođeš i puno ti srce, i pored te hladne vode koje ono bukvalno do kostiju je to hladila, nekako kad sam izronio, pored sve te hladnoće, osjećao sam neko ispunjenje jednostavno, da kao eto, tu sam ja, bio sam tu, ja sam od onih, evo kad ponovo pogledam neki klip, kazat ću, ja sam bio tu. I jednostavno to je osjećaj koji ne možeš imati kad samo gledaš ti te snimke. Drago mi je, pošto pre toga ja uopšte nisam, ja samo trenirao jako dugo kod trenera, kod Dekija, i nikad nisam imao neku potrebu da idem se na to tako nešto, ali ove godine smo eto nešto novo uradili, nešto novo, nešto dinamičnije. Planiramo da to nastavimo i naredne godine, da što više ljudi iz samog tima povučemo sa nama, da im ispričamo samo kako je to iskustvo, pa neka vide samo eto, pa tu energiju na vama i sve ovo što u pozadini sve ove priče naše vidimo, i blato i kišu na neki način je padala, bilo je oblačno, ali je tu bilo vode kojom su vas polivali, i nekako kad god, evo to što smo mi donekle pred sam finiš videli, nekoliko prepreka, pa onda kažu, eto, to je samo blato, pa uđite, mislim, ljudi koji su bili tu da isprate sve to i da vam zadaju te zadatke. Koliko je to negde, shvatite kao izazov ili prosto zadatak, ja to moram da uradim i da me kaznite ako nisam uradio bilo i toga, jel' tako, i kažnjavanja, ako ne prođete kako treba, vi onda radite sklekove. Da, zapravo to su ti marinci o kojima pričaju, ili burpi, ili kako god već zove neku tu vežbu, ali nama svima je cilj bio, ne sad zato što je to kazna, nego zato što sve ovo drugo je veći izazov, pa smo želeli da prođemo te vežbe nevezano za kaznu, da kažemo da smo mi uspjeli ili mogli nešto da uradimo. Tako da eto, ako neko nešto nije mogao, da, usledila je ta kazna, i ta vežba je uvek svima jako naporna, tako da ni to nije lako, ali i to blato, i već kad dođemo do otpama, mislim, mi smo na polovini trke bili potpuno mokri, i onda smo polovinu trke tako trčali, i kad smo već stigli do tog blata, bilo potpuno logično da ćemo da se umažemo, i nije bio problem kao ispod bodljikave žice, oni prskaju vodu i blato, to je apsolutno bilo, nema veze sad, kao već smo prljavi, već stižemo, a u tom trenutku ima i publike, pa je to navijanje, energija, već su neki snimci, neko doziva vaše ime, tako da zanimljivo je. Mislim, nije uopšte nešto što, da u regularnim okolnostima mi neko kaže da treba da uđemo u blato, pa ja bih mislila da to nikako ne može, ali usled te trke i sveg tog adrenalina, apsolutno nešto što, u čemu želiš da učestvuješ, nema problem, blato, pa naravno, mislim, u čemu je problem, krećemo, puzamo, može, naravno, skačemo u baru, skačemo.
plačemo u baru, tako da nosi ta energija tokom čitave trke. Bilo je tu i nošenja džakova, to smo videli negde mi koji smo se autom posle vraćali, pa smo videli pokraj puta deonice koje ste vi prolazili. Dakle, ako bih se ja sad pridružila u nekom sledećem, da kažem, takmičenju. Prvom sledećem, evo Jasmina me savjetuje, vrlo rado. A šta ja tu mogu da očekujem još? Pored toga što vidim na finišu, ono što mi juče baš i nije bilo tako interesantno, ali vi dok dođete u stvari do tog finiša, vi prođete dosta drugih deonica koje su ti kako i zahtevne, interesantne, pa u jednom trenutku si mi ti komentarisala, pa zar ima još 300 metara do kraja? Prosto taj osjećaj prelaska deonica nije bio toliko težak, bar psihički. Ne, nije. Prelep je teren, prelepa je priroda i onda dok čovjek savladava te prepreke, što prirodne, što te napravljene, prođe kroz neke delove koje nije video ranije, možda ili ne u takvoj postavci, uopšte kroz te i potoke i tu vodu i sve te druge prepreke koje smo naišli, nekako sve to deo te trke i ja nisam imala utisak uopšte koliko još kilometara ima, nema, možemo, apsolutno smo to mogli, izdržavali smo sve to vreme do tih džakova kad smo stigli, kada sam čula tih 300 metara, apsolutno nisam mogla da verujem, mislim nekako, u stvari možda sam čak poželela da ima više jer je bilo toliko zabavno i trenirali smo naporno, valjda smo bili toliko spremni da mislim da smo mogli još da izdržim, uopšte ne bi bio problem, ali da, to je vrlo onako 300, kao pa nemoguće, zar je već kraj, mislim da je do uživanja bilo, mislim, bilo jeste naporno, ali kroz sve te prepreke i sav taj trud i eto, kako je Mirko rekao, mislim, išli smo svi zajedno, šalili smo se, bodrili jedni i drugi usput, bilo je zanimljivo, čitav taj proces je bio zanimljiv, svaka prepreka je bila zanimljiva i onda smo uživali u svemu tom i onda kad smo već stikali 300 metara, pa smo još malo. Pa dobro, znači ubedili ste me, sad nemam kud. Znači sad moram da se definitivno odvažim na sledećoj trci. Kako jutros, negde sam čula i u medijima nakon dana jednog od trke da najavljaju sledeće takmičenje na jesen Mitrovac na Tari, pa ćemo da vidimo, ako ne tu onda možda na nekom drugom mestu, a do tada moramo da treniramo vredno, jel tako, i da poslušamo Dekija sve što ima da nam kaže, savjetuje, ne samo kroz takmičenje, odnosno savjeta za takmičenje, nego i kroz vežbu i kroz ishranu i da ne odustajemo, pa kad kaže nekad, ma da, pred kraj treninga možeš ti još 30 trbušnjaka, jel tako? Tako je. Mislim, nema to kod, što se tiče mog odnosa sa Dekijem, to već traje dobrih 8 godina, sad će biti na jesen. Nikad to nije bilo pitanje kao da li ja mogu ili ne mogu, samo će biti kao nemoj da me brukaš, zašto se brukaš sad ovde tu, ajde ti, šta sad tu, šta si stao, vuci to, možeš ti to još jače, ajde, šta je to za tebe. Tako da kod Deke je to, on zna koliko smo mi sposobni, više nego mi sami, i onda on se uvijek trudi da to izvuče maksimum iz nas i čak ponekad i više toga. A ovo je sam, ova cela trka i cijelo ovo događaj je bio jedan dokaz da mi to i možemo. Jer naš trener je verovao nas i ja iskreno pred samom takmičenjem imao sam jako veliku tremu. Nisam verovao da ću možda, plašio sam se da se ne povredim, da neću izdržati do kraja i sve to. I onda kad sam došao do samog cilja, ta neka euforija, ta neka sreća i taj neki dokaz da ja to ipak mogu. Onda se umor zaboravi, ako ga uopšte i bilo, kako čujem, mnogi se nisu ni umorili? Nismo se umorili, mislim. Mislim, nije da nismo, ali kako smo očekivali da će biti, jako smo lepo prošli. To je dokaz da nas je trener jako dobro spremio, da smo mi bili spremni, da nas je on psihički isto doterao, da mi to možemo da izdržimo. I eto, tako da, pobjede na kraju. Pobjede na kraju. Samih sebe. Samih sebe, bukvalno, ovo je bila, kao što je trener rekao, nije ovo trka sa drugim ljudima, nego ovo je trka protiv samog sebe. Da ti dokažeš sebi da ti to možeš. Sigurno da možemo. Možemo, naravno. To je bitna odluka. Da, tako je. Dobro, danas smo onda zaslužili, to jeste vi više nego ja, da prošetamo malo i po ovim blagodetima prirodnim Tare i po ovako lepom danu. I svakako da pozovemo sve one koji do sada nisu učestvovali u ovakvom vidu trke i takmičenja da se obavezno odvaže, jer zaista neke stvari ne možemo da saznamo dok ih sami ne iskusimo i ne možemo da znamo samo kroz priču. Upravo tako, i jako je važno postaviti svoje neke lične ciljeve, pomeriti neku svoju granicu, raditi nešto što smo mislili da ne možemo možda. I pre svega da brinemo o sebi na svaki mogući način, pa i fizički, da se trudimo da
da vežbamo, da vodimo računa o ishrani, koliko možemo da se brinemo o svom telu, o svojoj psihi i eto da se prijavljujemo na ovako neka takmičenja i da zvanično prođemo kroz neke stvari koje nekde i prepreke koje neko drugi postavio, a mi pokušamo da dokažemo sebi da smo dovoljno uporni i da smo dovoljno trenirali, da možemo to nešto da završimo i odradimo, ali svakako rad na sebi u svakom smislu i u svakom pogledu. I idemo dalje, ne odustajemo. Ne odustajemo. Sad smo krenuli i niko ko je se učlanio, koliko znam i krenuo ovim koracima, nije se nazad vratio i rekao ja to više neću, nego jednostavno tim se i dalje širi i idemo napred. Mislim da energija koju smo doneli sa svakog takmičenja je inspirisala uvek po nekoliko ljudi, makar da kaže pa meni se ovo sve sviđa, ne samo trka kao trka, već i pripreme i ovo sve posle, jer mi danima pričamo o tome, jer ne možemo, sumiramo utiske, setimo se tako nekih anegdota ili situacija i onda uživamo u čitavom tom procesu, nije samo takmičenje ono što je bitno i mislim da je mnogo ljudi već i reklo pa djeluje da ste se sjajno proveli, pa želim ja da budem deo toga, tako da mi pozivamo se one koji su i u našem klubu, koji žele da se pridruže, da budu sigurni da mi to svi možemo zajedno da izguramo, a i uopšte ljude da krenu da treniraju, da vežbaju, da ih motivišemo i da ih inspirišemo na neki način da probaju makar sami, ako ne u okviru nekog kluba, da pomalo da se pomalo više trude i da stignu negde gde nisu bili, eto tako da kažem. Pa da upoznaju Srbiju, eto, ako ništa drugo, mnogi nisu ni dolazili, na primjer, na Taru 20 godina, pa eto sada prilike i da se druže i da se takmiče i da pošaljemo neku pozitivnu poruku, posebno sada u vreme pandemije kada niko ne sme, jel, da bude toliko blizu nekom zatvorenom prostoru, ovde već možemo i zaista onako da dišemo punim plućima. Hvala vam danas što smo popričali na ovu temu, a sada ako se slažete da malo da prošetamo po ovim krajolicima. Može? Može. Puta posegli za hranom iz dosada, nezadovoljstva, tuge ili zbog stresa. Kao rezultat neregularne i nepravilne ishrane, najčešće konzumacije slatkiša, kilogrami su se postepeno taložili na vašim bokovima, stomaku i gluteusima, a vi ste postajali sve više deprimirani. I onda okrećete novi list od ponedeljka, od prvog u mesecu. Počinjete sa treninzima i strogom dijetom koju ste pronašli negde na internetu. Zvuči poznato? Ipak, emocionalna glad je nešto sasvim drugo, a posledica takvog psihičkog stanja su često prejedanje i gojaznost. Za rešenje ovakvog problema ne postoji magičan štapić, već svesna odluka i volja za promenom neadekvatnog stila života i eliminacije svega što opterećuje naše zdravlje. Redovna fizička aktivnost i uravnotežen higijensko-dijetetski režim ishrane su ključ do uspeha. Priroda je uvek na našoj strani spremna da nam pomogne i iznedri najbolje od sebe. Bioaktivni sastojci poput crnog bibera, lista nane, suvog ekstrakta semenki guarane, suvog ekstrakta lista zelenog čaja, svojim udruženim delovanjem značajno doprinose regulaciji telesne težine i osjećaju gladi na zdrav način. Crni biber poreklom iz Južne Indije intenzivno se uzgaja u tropskim krajevima, a zbog svog ukusa i lekovitih svojstava koristi se od antičkog doba, kada je bio cenjen kao i zlato. Plod crnog bibera obiluje alkaloidima, sadrži eterično ulje, masti i flavonoide, dok pikantni ukus potiče od alkaloida piperina i piperetina. Istraživanja pokazuju da crni biber deluje na metabolizam satima nakon njegovog konzumiranja. Crni biber stimuliše izlučivanje hlorovodonične kiseline koja je neophodna za varenje hrane, pa pospešuje bioraspoloživost hranljivih sastojaka i povećava njihovu apsorpciju u digestivnom traktu, čime ispoljava stimulaciju sagorevanja kalorija, održava zdrav metabolizam, poboljšava termogenezu, povećavajući potrošnju energije i tokom mirovanja.
Pored suvog ekstrakta lista zelenog čaja, koji ispoljava snažno antioksidativno delovanje, biljka menta piperita poznata pod nazivom nana jedna je od najomiljenijih lekovitih biljaka jer ispoljava vrlo blagotvorno dejstvo na ceo organizam. Eterično ulje lista nane ima vrlo blagotvorno delovanje, a sastoji se od mentola, mentona, mentilacetata i mentofurana. Biološki važni sastojci u listu nane su i flavonski glikozidi, gorke materije, tanini i triterpeni. Nana je poznata u narodnoj medicini gde se preporučuje za smirenje celog probavnog trakta, podstiče lučenje probavnih enzima, umiruje grčeve i nadutost, odličan je diuretik, ublažava simptome PMS-a, stresa i nervoze, posebno tokom regularno propisane dijete pa podstiče i dobro raspoloženje. Guarana guarana je tropska biljka iz roda Paulinia, koja obuhvata oko 80 biljnih vrsta koje rastu u području Južne Amerike, a najbolje i najviše uspeva na vlažnim peščanim zemljištima, posebno u Brazilu. Plod guarane je mali, bobičast, kruškolikog oblika, crveno-smeđe boje, a u njegovoj sredini se nalazi crno seme. Njen pozitivni učinak po organizam se ogleda u stimulaciji nervnog sistema, podsticanju periferne cirkulacije i limfne drenaže, što se pripisuje kofeinu koji dodatno povećava izlučivanje važnog neurotransmitera serotonina. Redovnim unosom suvog ekstrakta semenke guarane jačaju se fizičke i psihičke sposobnosti na prirodan način, čime se održava budnost i dostiže osjećaj zadovoljstva, fizičke spremnosti i snage. Tradicionalno se u Južnoj Americi od zgnječenog semena priprema napitak koji se koristi za popravljanje raspoloženja, podizanje radne sposobnosti, otklanjanje umora i smanjivanje osjećaja gladi. Mnogobrojna naučna istraživanja govore u korist blagotvornog delovanja suvog ekstrakta semena guarane, posebno njegovog glavnog sastojka kofeina koji podstiče termogenezu, stimulaciju centralnog nervnog sistema, smanjenje osjećaja gladi i stoga kao prirodni dodatak ishrani značajno deluje na metabolizam masti i smanjenje telesne težine. Preparat Slim Faktor Jadrankina formula je dodatak redovnoj i izbalansiranoj ishrani koji sinergijskim dejstvom visokopotentnih prirodnih i zdravih bioaktivnih jedinjenja poreklom iz crnog bibera, suvog ekstrakta semenki guarane, suvog ekstrakta lista zelenog čaja, lista nane, omogućava potpuno bezbedno i zdravo mršavljenje. Preporučuje se 1-2 kapsule dnevno, pre jela, najbolje 2 puta dnevno uz dosta tečnosti. Preparat Slim Faktor Jadrankina formula ubrzava metabolizam, sagoreva masne naslage, reguliše apetit, deluje antioksidativno, vrši detoksikaciju organizma. Jedinstvena i potpuno prirodna formula preparata obezbedit će regulaciju vaše telesne težine i metabolizma, čime na jednostavan način možete postići održivo sagorevanje masnih naslaga, bez izlaganja organizma dodatnom stresu. Recite zbogom višku kilograma uz preparat Slim Faktor Jadrankina formula. Sama pomisao na more podsjeća vas na miris joda u vazduhu koji okrepljuje i duh i telo. Zemlja i voda koje se nalaze u blizini mora su veoma bogate ovim mineralom. Najveći izvor joda se može naći u algama. Udaljavanjem od mora količina joda se smanjuje u zemljištu, ali i u namirnicama u kojima se može naći, poput određenih vrsta riba. U telu zdravog čoveka se nalazi od 30 do 50 mg joda. Najveće količine se javljaju u štitnoj žlezdi koja ima mogućnost skladištenja joda. Bez joda štitna žlezda ne može proizvoditi hormone tiroksin T4 i hormon T3, koji su neophodni za pravilno funkcionisanje svih ćelija u ljudskom organizmu. Jod kao esencijalni mineral ključan je za mnogobrojne funkcije organizma od vitalnog značaja. Pored toga što učestvuje u proizvodnji hormona štitne žlezde, ovaj mineral je od izuzetnog značaja i za normalno funkcionisanje reproduktivnih organa kod žena, ali i prostate kod muškaraca.
Nedostatak joda vremenom može dovesti do smanjenog lučenja hormona štitne žlezde, odnosno do hipotireoze, ali i do preterane aktivnosti štitne žlezde, hipertireoze. Jod je u brojnim naučnim studijama i istraživanjima potvrđen kao univerzalno primenljiv u prevenciji, ali i kao podrška kod oporavka kod različitih zdravstvenih problema poput bolesti štitne žlezde, policističnih jajnika, karcinoma dojke i grlića materice, HPV virusa i drugih ginekoloških oboljenja. Dodatno kliničkim studijama je potvrđeno da se sa redovnim unosom joda mogu poboljšati zdravstvena stanja kod žena kao što su izostanak ovulacije i nemogućnosti začeća i plodnosti. Nedostatak joda je usko povezan i sa mentalnim sposobnostima, kako kod odraslih, tako i kod dece. Utiče na kognitivne sposobnosti, pa je nedostatak joda u direktnoj vezi i sa mentalnom retardacijom kod dece. Smanjeno mogućnosti učenja, pamćenja, usporavanja rasta i fizičkog razvoja. Tokom trudnoće, već počev od 12. nedelje, kako se plod razvija u majčinom stomaku, otpočinje stvaranje svojih hormona iz štitne žlezde. Za takav proces neophodan je jod, koji plod uzima od majke kao i u vreme laktacije i dojenja, kada je jedini izvor joda za bebu majčino mleko. Zbog toga je u vreme reproduktivnog perioda žene unos dovoljne količine joda od izuzetnog značaja. Na zemlji oko 1,5 milijardi ljudi živi u rejonima koji su pogođeni nedostatkom joda, a gušavost se javlja kod 600 miliona ljudi. Zbog toga je redovan unos joda kroz pažljivo odabranu suplementaciju od velike važnosti za zdravlje cele porodice. Kako su alge jedne od nutritivno najbogatijih biljaka koje obiluju jodom, od kojih se veliki broj koristi u ishrani, kozmetologiji i u terapeutske svrhe, važno je pomenuti da samo 1 gram algi ima nutritivne vrijednosti koje su jednake kilogramu voća ili povrća. Tradicionalna kineska ili ajurvedska medicina koristi smeđe alge kod terapije kanceroznih stanja. U Eberskom papirusu pominje se da su drevni Egipćani koristili alge za lečenje tumora dojke. Prva istraživanja na algama bila su sprovedena 1960. godine. Prema izveštaju koji je 1966. godine predstavio Claudio Standardo, 68% pacijenata sa kancerom pokazalo je značajno poboljšanje nakon injekcija sa algama. To potvrđuje i istraživanje u Japanu tokom kojeg je fukoidan primenjen direktno na ćelije raka u laboratoriji uzrokovao njihovo uništenje unutar 72 sata. Dodatno, zahvaljujući ishrani baziranoj na morskim plodovima i algama, stanovnici Japana unose znatno veće količine joda i stoga beleže vrlo malu stopu oboljenja štitne žlezde, za razliku od zapadnog sveta. Alge uspešno regulišu metabolizam, podstiču detoksikaciju organizma, a njihov hemijski sastav je sličan ljudskoj krvnoj plazmi, deluju na koštano-zglobni sistem jer sadrže veliku količinu kalcijuma, kao i veliku količinu vlakana i hranjivih materija, a nisku kalorijsku vrednost. Pogoduju kardiovaskularnom sistemu jer obiluju magnezijumom. Blagotvorna dejstva algi su višestruka na zdravlje čoveka, a pored svega navedenog pomažu i u borbi protiv virusnih infekcija, povećavaju plodnost, ublažavaju simptome PMS-a, jačaju imunološki sistem, doprinose izdržljivosti organizma i podižu energiju na ćelijskom nivou. Posebno je značajna uloga delovanja kelp algi na vitalnost celokupnog organizma. Prema istraživanjima Univerziteta u Newcastlu, alginati, vlakna iz kelp algi, značajno smanjuju apsorpciju masti u crevima, pa na taj način utiču na regulaciju telesne težine. Kelp alge se smatraju multimineralnom namirnicom na planeti, jer osim poznatijih minerala u tragovima kao što su bakar, cink, mangan i hrom, kelp sadrži i manje poznate kao što su germanijum, iridijum, rubidijum, a ovi minerali mogu biti vrlo važni za očuvanje zdravlja, posebno danas kada je hrana sve siromašnija hranjivim nutrijentima. Kelp alga ima efekat uspostavljanja kiselo-bazne ravnoteže u organizmu i odličan je izvor kalcijuma koji organizam može efikasno iskoristiti. Kelp alge su izuzetno bogate vlaknima, ali i hlorofilom koji je snažan antioksidans.
one dokazano podižu nivo hormona koji stimuliše sintezu hormona štitne žlezde. Proizvod Jadrankina otopina biljni koncentrat bogat jodom sadrži biljni jod poreklom iz kelp algi. Biljni koncentrat bogat jodom Jadrankina otopina nadomešćuje jod u organizmu, doprinosi normalnoj proizvodnji hormona i funkciji štitne žlezde, normalnom funkcionisanju nervnog sistema i kognitivnih sposobnosti, normalnom održavanju energetskog metabolizma, normalnoj funkciji ćelija kože, jačanju imunološkog sistema. Blagotvorno delovanje joda poznato je još od davnina, a vašu dnevnu dozu dobrog zdravlja podržava biljni koncentrat bogat jodom Jadrankina otopina. Lipoaktiv, kubanski polikozanol, sadrži mešavinu 8 primarnih alifatnih alkohola visoke molekularne težine, prečišćenih iz voska šećerne trske. Lipoaktiv reguliše nivo holesterola za zdrave krvne sudove, srce i mozak. Smanjuje rizik od infarkta miokarda i moždanog udara, sprečava razvoj arteroskleroze, ispoljava antitrombotsko i antioksidativno dejstvo. Lipoaktiv je potpuno prirodan preparat za preventivno i terapijsko dejstvo bez neželjenih efekata. Lipoaktiv, najbolje od kubanske medicine.